Ti ne umeš anđeo čuvati. Da. Šta? Ti je nema takav kakav smo svoj anđeo bumba, anđeo čuvati, ne budeš veruj. Ko tebe, čekaj, nemaš nikog čarti, zapali u Švedsku tamo, kevar ti nik nula, bre. Ja imam porodicu. Da bude manđeo. Ja hoću da bude manđeo. Ja neću, brate. Da, hoću, šta? Ne budi glupe da bude manđeo, e. Ja hoću da bude manđeo. Šta ću da radim sa devojkom kao anđeo, e? Šta? Te golicam perijem s krila. Ti ćeš da patiš, što mislim to zanje? Što ću ja da patim? Što? Patim, zato što ako hoćeš da budeš anđeo, moraš da budeš nevin. To sad kako dola zna. Pa nevin sam ja. Nevin sam. Ti si nevin. Pa. Onda ti je žena rodila tako što si oprašio polenovim frakom. Ne misli se, Peđa, to... Ne misli da si ozbio, brate. Ama nije to nevinost, nego sam bez krivice. Ti si bez krivice, bre. To, treba bilo... Da se radim ti, zoli su sam te bilo kad si bio s njom, bre. Šta sam radio? Pa se počeli su zavljate, ej! To mi je žena, bre, bilo... Odmeri ste ljubavno živo i ogledi, bre, žena bila u ranama. Sram te bilo, bre. Pa samo sam s njom, to mi je žena, bre, to. Pa samo s njom jedino. Čovek koji imao samo jednu ženu u životu, taj je zaposlan na pranje. Čekaj me, čovjek koji ima toliko žena kao...